Luka sinoć nije doma spavao. A ni one dvije male. Te dvije male nije su moja briga. No tvoja. To ti je sad kao rod. Ako se Luka ufati s onom malom Tijanom, neće biti po dobru. Samo da nije sa Bačićkom. Paski godoći. Komplikuje mi to život. Ako je samo to, ti si srećna. Nije samo to. Ano što je? Uteka ti profesor. Ostavio ti malo u zalogu. Riješit ću ja to s njim čim se vrati. Jovo. Potpisala sam neke saglasnosti. Za neke bespravne gradnje. Legalizovala sam to. Ti? Ona može da bude. Dođe mi da se ubijem. Prvi put u životu pokleknula sam. Razumiješ li me? Ustuknula sam. Koja te muka načerala ovdje? Pa ova naša kuća nije jedan kroz jedan. E, ja sam htjela sve na brzinu. Htjela sam što prije da se uselimo, htjela sam da Mile što prije dođe i htjela sam... Eto sad radi tih par kvadrata, oni su me pritisli. Mile, Mile, Mile! Sve zbog njega! A gdje je sad? Gdje ti je pamet? Ja tebi ovo nisam rekla da bi ti sad na mene vikao. Nego sam htjela da me čuješ, da me razumiješ, da mi pomogneš. Ali ne, tebe ja ne interesujem. Ti si se otkućio zbog one... Ne znam ko se ovdje otkućuje i raskućuje. Kako vas je lijepo vidjet i čut. Brati, sestra se miluju riječima. A oca ćete bačit u kraj puta. U strnjike. Što je, tata? Što je bilo sad? A što je bilo? Je li mi Luka reka? Ja Luku nijesam ni vidio. A kako ćeš ga i vidjet kad ne vidiš dalje od Bokeške kotule? Kakav je sad problem, tata? Savo Bačić je pogazio riječ. Nije vrnuo onu zemlju što ti je obećao. Ako ne vjeruješ, ano, pođi put Medigove glave. Pa ćeš vidjet, tamo se gradi uveliko. A ja što ću? Mene će te bačit u more, sad ovog trenutka kad budem umro. Da me jedu cipuli, kernje i murine. Znaš li ti što o ovome? Načuo sam nešto, ali nisi mala vremena skulilo mnogo. Skulio te Mile. Tata, Savo Bačić je onomad bio kod mene i reka mi je da je sa zemljom sve završeno. U smeti se kunem, tata. Savo Bačić te je prelagao, obmanuo. Kako možeš vjerovat više njegovim riječima nego mene, što viđeh svojim rođenim očima. Luka bijaše sa mnom, dvije male bijahu sa mnom, ja kukavac, poveo ih gore da im se pohvalim. A što me ne puštiste, da ga ja završim na moj način. Da znate, od danas ćete da me jedete kad god ribu na pjacu kupite. Ili će me Luka iz mora mrežom izvaditi. Dobro je to, tata, riješit ćemo to, riješit ćemo. Riješit ću ja. Kaj vas da. Ajde, ajde da doručku. Ajde, pušti me s tim. Prosti. Rekli smo bez ljubljenja dok spavam. Nije fair. Samo sam htio da te probudim. Ja, da ipak idemo kući, dosta je bilo, ne? Pa ti si rekla da nećeš kući. Da ti treba mir poslije glupe svađe, da nećeš da se zakucavaš u četiri zida. Hoćeš da dišeš mora. Ej, da bude jasno. Ono što je bilo sinoć i jutro zbilo je. Nemam nameru da se pletkav. Ne upletkavaš se. Pušti neka traje. A ne. Ja sam došla ovdje da saniram ćaleta, nisam došla da sebi pravim problem. I neću da budem neki bajpas i zakrpica za tvoju životnu priču sa onom lepom devojkom. Kako beš? Bojana.
E, Boja. Samo što ona nije moja životna priča. Lažeš. Nisi skidao pogled sa njeni, ona sa tebe. Ja sam s njom raskrstio, to je bila glupa slučajnost. Pa Čehov kaže da je... Najbolji pisac, majstor slučaj. Bravo! Pa ipak vas uče nešto na toj književnosti. Pomalo. Iznenađena sam. Nego, bilo kako bilo, neću da me neke razgoropađene lokalne devojke prebiju na ulici. Pogotovo što si mi rekao da je ta tvoja tajkunska ćerka. Nije Bojana ništa krivo. Nego nadivlja kuša Miljana Zorova djevojka. Mislim, ni taj Zoro nije moja ekipa, nego slučajno sad od bazena se nakačio... Previše slučajnosti da bi bile slučajne. Idem. Gdje? Hvala ti što si mi čuvao san i hvala ti za ovo divno jutro. Dosta je bilo da ne kvarim. Sada ide odjavno špice. Kraj filma. Ovako. Završili ste posao za izložbu i sada idete malo da se relaksirate. Nisam ništa završio i rekao sam ti da me se prođeš. Upoznala sam vašu devojku. A to ti se neko lažno predstavio. Bila je jako neprijatna. Mada ja tome ne pridajem nikakvu važnost. Ne interesuje me vaša privatnost. Vi ste moj target. Ja sam potpuno posvećena tome da vas vratim na ono što vi jeste. Veliki umetnik koji će doneti novi talas stvaralaštva. Od talasa priznajem samo ove morske. Anđelija, rekao sam ti da me puštiš s mirom. Što radiš to? Pa idem sa vama na ronjenje. Ronjenje je moja privatnost. Dobro. Onda ću malo da zaronim u vašu privatnost. Nisi prikladno obučena. Sve svoje sa sobom nosi. Na brod se ne dolazi nepozvan. A vi ovo zovete brodom? Ajde, izlazi napolje. Uvredila sam vaše plovilo, izvinite. Sve što brodi, brodom ćemo zvati, kaže Umberto Eco. Anđelija. Anđelika. Anđelika, uzimaš mi i vrijeme, a i živce. Morat ćete prvo da me bacite u more, a i onda bih plivala za vama. Bacit ćete u more? Dopustite se prvo skinem, da ne bih u vodu ušla odevena. Idemo.
Bačiću. Radmiloviću. Kojim dobrom je ovo? Riječ si pogazio. Hajde, razlaz. Na posao. Ja riječ kad dam, ne gazim je nikad. Ja te nijesam molio da vratiš Medigovu glavicu. Sam si ponudio. Shvatio sam to za ozbiljno. Grobno je mjesto. S tim se ne sprda. A ko se sprda? Na Medigovoj glavici su tvoji radnici. Tamo je gradnja neka. Ja na Medigovu glavicu nijesam odavno bio. Ali sam odavno dao nalog da se zemlja vrati pređašnjem vlasniku. Ja ne lažem. Ni moj otac ne laže. A ti ispade lažov. I neka ti je na čast. I doće vrijeme da se nas dvojica razračunamo. Očekuj me, Bačiću. Radmiloviću, ne bojim te se. I baš da ću te sačekati. Ali za ovo nema razloga. Dajem riječ da je to vraćeno. Mikašu, zašto ješ to ovome? Rečeno iz Podgorice da je poništena odluka o vraćanju zemlje i da se gradi za novog kupca. Dok ste vi bili odsutni. Mislio sam da znate. Zovi tamo, neka obustave odmah gradnju. A ja ću da vidim ko to u Podgorici ide protiv moje riječi. E, pogledaj, molim te, šta mi je debil uradio. Vidi, e sad ću da kažem Luki da mu odšrafi glavu. Ili ne, prijavit ćemo ga Muri. Ma nećemo prepustiti, šta ti je? Kako nećemo, vidi šta ti je uradio? Sigurno si da nije bilo ništa više. Ma jok, bre, ti kad si izbrisala sa onim tvojim gazdom, ja sela kod njega luta raspala kola kao da me vozi kući. Krenulo. Ajde, šta je bilo sa vama? Nisam se ja vratila sa modricama, nego ti, šta je tebi bilo? Ovako, stao je na parking. Mm-hmm. I kad me ćapio za nogu čoveče ko pitbull neće da pusti, ja mu kažem, alo bre, oladi malo, šta ti je? On kao, ne mogu, to je jače od mene, ja hoću da sklonim ruku. Ali ne mogu. Ima spazan čovek. E, bože, bože, moron. A i ti si ga sve vreme izazivala. Da, taman koliko i ti Luku. To je neuporedivo. I što je dalje bilo? Ništa, posle sam mu održala govor kao Ifigenija. Mm-hmm. Sjećaš se sa istorije pozorišta? Čovek zanemeo, krenuo da se izvinjava. Ja se izvinjavam što dolazim nepozvan, ali zvana ne bi bio sigurno. Ovo je jedini način. Izađi napolje! Primi ovo kao znak izvinjenja. Što je ovo bilo neka nespretna borba, jeli? Malo smo se šalikali. Šta je, bre, Tijena, šta me gledaš tako? Nisi to tragovi od mojih ruku, nego od sigurnosnog pojasa. I mala mi je duša izlećati. Pa Ifigenija koju sam ja čitala nikoga nije davila sigurnosnim pojasom. A bilo je što je bilo. Malo se više popilo, a i bili smo nervozni zbog incidenta u konobi. Ja samo molim da mi oprostiš i garantujem životom da se nikada više neće ponoviti. Prebudalo, iskuliraj se. A što se cvijeća tiče, nemojte da mislite da sam ga obrstio neđu usput. Lično sam ga uzao sa groblja. Ma šalim se, šalim se, šalim se. Stiglo je iz najbolje cvjećare iz Podgorice. Iz Habitata. Ko treba ovo suđe da operem ili drva da ubačim ili nešto. Samo ti izađi napolje. A znaš kakve palačinke pravim? Ma izađi napolje. Ajde sad, pa kako da se ljutiš na njega? Pogibeljni šarm, Barbara. Kaže krlaž. Ne znam, to sam čitala prepričano na netu. Prevedeno. Vidi kako mi je lepo cveće. Thank you.
Nemamo što više reći jedno drugom. Pogotovo ne poslije onoga sinoća. Ne ispavam si. Vidite se. I ti si. Plakala sam. I vikala na Miljana. Nisam htjela da onako bude. Džaba. Što si htjela? Htjela sam da se pozdravimo kao ljudi. Ja idem za Podgoricu. Želim ti sve najbolje. Bio si s njom. Reci mi. Da lakše raskrsti. Mi smo raskrstili od Mirovićevih pošiljki, to znaš. A kad je nom pukne, ne lijepi si. Bio si s njom. Reci mi. I da jesam i da nijesam, to više nikakve veze s nama nema. Dobro. Onda idem ja. Nemamo mi više što. Pazi se tamo, u Podgorici. Molim te da mi pozoveš taksi. Hoću, kako neću. Čekaj, Slađana, što ne bi prvo otišli ti ja da popijemo neko piće? Kao normalni, civilizovani ljudi koji su se razveli, a nisu postali neprijatelji, razumeš? Sad ćemo još i da se družimo. Da budemo najbolji prijatelji. Nikad, Mile, nikad. Dobro, Slađana, evo, odvešću te ja mojim autom i onako moram da ti vratim ključeve od stana, a ključevi su mi u autu. Velikodušno od tebe što nismo delili stan. Sad se sigurno osjećaš kao vitez. Ma ne osjećam se kao vitez. A samo mi reci, a što ti i ja sad ne bi mogli da popijemo to piće jedno oštro? Ne, mislio sam kao ljuti melem na ljutu ranu, to. Dobro, ne mora oštraje, može bilo koje piće. A ljudski? Ne znam šta s tobom može da bude ljudski. Ali dobro, dobro, ajde. Ajde, da ne kažeš posle da sam ja uvek na kraj srca. Nisam, Mile, na kraj srca. Jer ga više i nemam. To, ljubavi. Ovo ću da kažem, Slađana, izvini, Slađana. Šta kažeš da odemo na Ušće? Tamo gde je sve i počelo, pa tamo i da se završi. A da zatvorimo taj krug. Mislim, odluci konzorcijuma. I evo koliko je važeća. Kako je došlo do ovoga? Ajde, Boris. To što ste iscijepali ne mijenja stanje stvari. A ti mijenjaš stanje stvari u mojoj firmi. Jel da? Što ćeš ti? Da pokupim. Ostavi to. Ako je to jedino smeće ovdje, lako ćemo. Hajde, Boris.
Hajde, otvori usta. Ne boj da ti ih ja otvaram. Konzorcijum je sagledao stanje i po nalogu gospodina Perovića iz Rima... Boninije. Da, ali uz saglasnost vaše supruge koja ima sva ovlašćenja. Nađa je dala saglasnost. Da. Zemlja na Medigovoj glavici je aktivirana i ne samo to. Gospodin Perović očekuje vaš potpis radi preuzimanja vašeg udjela ovdje u Podgorici. To jest radi preuzimanja većinskog vlasništva nad firmom. Ostali članovi konzorcijuma su saglasni. Ko je mene pitao? Ko je vodio to preuzimanje? Vas nije bilo, pa smo mi u skladu sa... Ti ćuti. S tobom ću posebno. Borise, koliko su ti platili da navrneš vodu na njihovu vodenicu? Da izdaš? Sa mnom ne možete tako da pričate. Jer u novoj konstelaciji strukturiranja firme ja ću preuzeti kompletnu odgovornost pravne regulative. Ti ćeš na biro rada. Moći ćeš da prodaješ pljeskavice od ovog trenutka. Jovana, ja imamo svoja prava. I naš štiti zakon o radnim odnosima. Vaša samovolja tu ne može ništa. Hajde baš da vidimo. Otpuštan si. Molim? I sad izađi napolje da te ja ne bi izbacivao. Sa mnom ne možete tako da razgovarate. Ja to ne dozvoljavam. Šta imaš ti da dozvoljavaš ili dozvoljavaš? Jebem li ti? Sve ti jebem! A sad ti i ja. Sedi. Sve što važi za Borisa, važi i za mene, pretpostavljam. Nije baš tako. Boris nije dijete mog druga Đura, koji me zvao i molio da zaposlim njegovu ćerku Jovanu, jer ima sve desetke na fakultetu, a nema posla. Boris nije dijete koje sam ja mazio i pazio i poslu učio. Nije Boris zvao policiju da prijavi Nađu u slučaju Line Bošković. A nisam ja rekla da je Nađa ubila Linu Bošković. Ja sam samo istine radi. Htjela sam da... Sad si htjela da odeš sa njim. Ti misliš da ja ne znam da ste vi zajedno, da ljubavišete, da... Je li to ona govorio da prijaviš Nađu? Ali vam Bonini dao neke pare? Meni nije. Bila je priča oko nekih novih radnih mjesta. Bonini... Ali Borisu dao neke pare. Znaš ti ko je Bonini? Znaš li ti da je on dao nalog da me ubiju? A što je da bi ti postala dio zavjere protiv mene? Kako bi svom ocu u oči pogledala kad na Jovandan, na vašu krsnu slavu, gdje sam ja vazda sjedio na čelo trpeze, ti ocu kažeš tata ja radim za čovjeka koji je ubio Sava Bačića i postala sam šef. Nisam ja to tako htjela. Nećeš ni morati. Preživjet ću ja. A ti ćeš lijepo da nazoveš policiju i da kažeš da si sve izmislila u slučaju Line Bošković. Kao što i jesi. I nećeš ti niđe odavde. Ako propadamo, zajedno ćemo. Dobili smo pare. Advokat Simon nam ih je dao. Zovi policiju. Pa mi zovi Sima. Jedno pa drugo.
Policija? Jovana Gojković ovdje. Htjela bih da dam novu izjavu o slučaju Line Bošković. Da, da opozovem. Doći ću. Aj sad, idi mi nađi Sima. Eto, vidiš, ništa nije vredno tvojih suza. Naročito ne ti. Pa sad. Nego, da nazdravimo ti i ja za dobra stara vremena. Dobro, koja su sad iza nas, ajde. Za tvoju slobodu o kojoj si toliko maštao i o kojoj nema mene. Opa, nije baš tako. Mile, Mile. Ti ćeš uvek biti tu, nije... Ne izazivaj me, Mile. Nemoj tu da mi glumiš neko nevinašce. Neku nežnost i dobrotu. Hoćeš da odeš čistih ruku. Nema rastanaka sa čistim rukama. A ono što je najgore... Evo počinje. Šta je najgore? Pretpostavljam sve što ja kažem ili pomislim. E, to je najgore. Ajde, reci šta je najgore i strpeću bar dok popijem ovo piće. Hoćeš da kažeš da si me trpeo sve ovo vreme? Ja to nisam rekao. Ja to nisam rekao. Ajde, reci da pregrizi mi to. Ajde. Pa to što si sve ostavio, što si otišao, ostavio kuću, kola, kompjuter, a prethodno iz kompjutera sve izbrisao da slučajno nešto ne nađem. I 2/3 ušteđevine. Ako je malo, ti reci. Nije malo, Mile. Nije malo, nego je grozno. Odvratno je. Što pokušavaš da otkupiš svoju slobodu, da se otkupiš. Mesto da smo se lijepo svađali ko sav normalan svet oko imovine. Ja ne želim da se svađam i ne želim da se delim. Eto. Pa zato što ti nije stalo. Zato što te baš briga, što te ne boli. Tebe ovo ne boli. Prodaješ mi tu priču o nekoj slobodi. Kao da ja ne znam, Mile, da ti u Budvi imaš neku vilu primorkinju. Neki paralelni život. Hoćeš ja da kažem tebi šta je najgore? Hm? Da potvrdiš ovu moju konstataciju. Da potvrdim tvoju konstataciju? Da. E pa vidiš što je najgore. Što si se celog života upinjala da mi odrediš kako ću ja da živim. Šta ću da radim, kako da se ponašam. Idi tamo, sad dođi ovamo. Odnesi ovo tamo, vrati ono ovamo. Ti si se celog života upinjala da budeš pametna i za sebe i za mene. Crtala si mi, bre, kako da živim. A ja sam trebao samo da potvrdim. Pa nisi se bunio nikad. Ja sam mislila da ti to odgovara. Ne odgovara mi! Zato smo se razveli. Uostalom, evo ti ovi ključevi od kola. Ti uzmi auto, ja ću ići taksi i uzgred. Ova ideja sa pićem i nije bila neka. Ovo moraš da popuniš. Uvijek sam se grozila formulara. Pogriješim pa onda opet moram ponovo. Uzmi 5-6. Ma, neću da se bruka. Ovaj te ne ispušta iz oka. Nije me briga. Koji? Ovaj tu.
Treba ti nešto? Treba li tebi? Ti sigurno ne. Nemoj da si takva, ovo ti neki veteranović, bar će ti moći da popuniš to. Ja se izvinjavam, čovjek, vidim da ste nove, pa ako vam što treba. E, svaka ti čast. Znaš ti da popunjavaš ovo? Znam ja i sam. Znam da znaš, to je vrlo simplifikovan formular koji ne traže ništa što nije jednostavno. Nego, koji smjer opisuješ? Sledeće pitanje ti je koji ti je broj telefona. Nije. Ako sama ne budeš dala, ja ga neću tražiti. Koji smjer? Nego daj ti meni tu olovku, pa da ja to. Sad me stvarno podcjenjuješ. Ime i prezime? Bojana Bačić. Ćerka Sava Bačića. Sad ćeš da se okreneš i da odeš. A zašto bi? To si urade čim čujući ja sam. Evo se nisam okrenuo. Nego koji smjer beš? Da bude direktor neđe. Što je gora, ona nosi vi ođe. Menadžment u porodičnom biznisu. Znači, gospodin Bačić dobija kvalifikovanog naslednika. Mudro. A umiješ ti što da pitaš, a da nema veze s mojim ocem? Raspitala si se, odlučila baš što želiš, ili si se uvatila za ono na što si prvo naleđela? Ja uvijek znam šta hoću. Dobro, samo sam pitao. Dakle, ovdje imamo Fakultet za međunarodnu ekonomiju, financije i biznis, Fakultet pravnih nauka, Fakultet informacijalnih sistema, humanističke studije, Fakultet umjetnosti, Politehniku, upravljanje nekretninama, na primjer, to je najbolje za jednu Bačićku. Evo te kako, na bar. Imamo ćevapčiće, režnjiće, šnicle, ćufte, mada vama preporučujemo specijalitet kuće za dvije osobe. Sve ja to znam, a sam se odlučila za ovo. A i ti hoćeš sve da znaš o meni, a ja o tebi ništa ne znam. Ja sam Petar Milović, završio sam međunarodne financije i ekonomiju ovdje na UDG. Prosjek 9,9, ako što znači, upisuje master. Dobro, dobro. Treniram atletiku, imam olimpijsku normu na 150 metara sa preponom. Je li dosta? Imaš ti djevojku? Nemam. Imaš i momka? A da nije Bojana tvoja djevojka, ti si tako neprijatna? Nisam neprijatna, no se povakaš. Imone smo ti mi na te puvađije. Ideš na olimpijadu, već kad imaš olimpijsku normu. A to ćeš mora da pitaš olimpijski savjet sa najgore, pošto oni brinu o tome, a i daleko je Rio de Janeiro. Baš bih voljela da vidim Brazil. Idemo zajedno. Vidi, učlanit ćemo se mi olimpijski savjet Crne Gore, pa ćemo ići bez tebe. A idete li vas da vas dvije zajedno životate ili se nekad odvajate? Mnogo pitaš. Ajde, popuni ovo već kad si krenuo. Onda ću kad si malo te provedem kroz fakultet, čisto da znaš gdje si. A što ti opisaš? Ja sam masterica. Odavno. Bačiću, nemaš pojma koliko sam srećan što sam te upoznao. Ugušit ćeš me od te sreće. Sjedi. Ha, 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 ha.
a mogli bi na neku klopicu, pićence, neke devojčice, neformalno. Ti sigurno znaš gde to ima, a? Jedem i pijem samo sa prijateljima. Djevojčice me ne zanimaju. Ajde, ajde, sve se zna, čitamo štampu. Eto, nekoj se desi korak više pa pogine. Ali, Bože moj, Savo, život ide dalje. Savo, ja bih voleo kad porastem da budem kao ti. E, ajde, molim te da pričamo o poslu. Vidim neke promjene u mojoj firmi, bez mog znanja, bez moje saglasnosti. Sve ćemo lako da dogovorimo. Zašto mi razarate firmu? Niko tebi, Bačiću, ne razara firmu. Dobit ćeš svoj deo, tačno i uredno. Ićeš u zasluženu penziju, žena i dete mirni, bezbedni. Ne misliš više ništa. A sad nijesu bezbedni. Pa nikad se ne zna šta nosi dan, a šta nosi noć. Od kad radiš za Boninija? Gospodin Bonini me angažovao pre 4 godine. Od tad imamo lepi poslovnih uspeha u Srbiji, Crnoj Gori, Albaniji, Hrvatskoj. Ukratko, region. Ti radiš pravnu regulativu, transfere, vlasništva, podmazuješ saradnike, a on neke neposlušne ubije, neke poslušne pošalje u penziju. Meni je rano za penziju. A ne umijem da slušam. Ma ko da ubija? Zašto da ubija? Ajde, molim te. Meni se sloši kad vadim krv. Ovoliki čovek kao ja, a on ne svesti se kad vidi krv. Šta predlažeš? Lagan, tih i dostojanstven odlazak. Ljuljuškanje na peni od mora, pecenje. Samo jedan mali, ali krucijalni potpis. Da sam ja na tvom mestu, ne bih razmišljao ni trenutka. Sve ima svoje vreme. Važno je prepoznati vreme za odlazak. Nije mi vrijeme za odlazak. Sam sam orao. Sam izorao. Ne dam žetvu nikom. Gospođa ti je razumnija. Nađu, ne diraj. Ja se pitam. Samo, Bonini dolazi za koji dan. Zašto ga ne dočekamo prijateljski, raširenih ruku, otvorenog srca, sa osmehom dobrodošlice? Zato što je poslao Lunja Dokmanovića da me ubije. Zato što mi njegova dva psa dišu za vratom 24 sata. Sve znam. Neću. Ne dam. Ne dam. Daćeš, Bačiću. Daćeš. Razuman si ti čovek. Doće neko spretniji od spetljenog slikara. Nećeš ti da ti Nađa bude udovica. Nećeš ti da ti Bojana bude siroče. Njih ne pominje. Ili, ne daj Bože, da se njima nešto desi. Šta će ti onda svo bogatstvo i sve tvoje žetve? Samo, Bonini ne bi voleo da meni nešto bude. Ovo ti je bilo glupo, jako glupo i mnogo će da te košta. Šta je to? Evo, da ne bude da ja nešto mutim. Pročitajte. Nalog za obustavu istrage. Eto tako. Bačićka nije rekla to što je rekla. Službenica je u afektu prijavila jer se bojala da će biti otpuštena. Crno na bijelo. Vama kao da je laknula.
Lagao bih ako bih rekao da nije. Šta je? Bojite se Bačića? Ja se ne bojim nikoga. Imali ste prilike da se uvjerite. Ali imate simpatije prema Bačiću. Sad hoćete da me uvjerite da sam peder? Ma nisam to mislila. Imate simpatije prema toj vrsti ljudi. Imate razumijevanja za Hajdučiju. Mitomanišete, idealizujete. Ma niste vi jedini, ali je strašno što sa takvim stavom radite u policiji. Zato vi ne mitomanišete i ne idealizujete. A šta ste vi, Džemsica, Bondica? A pohapsili bi sve one koji vam se ne dopadaju, iako nemate dokaze. I te kako bi ih ja našla, da samo da me ne miniraju? A što vas ja sad miniram? E pa neko minira. Nije ovo bila istraga prema Nađi Bačić, nego je ovo bio povod da se raskrinka Savo i sve oko Sava. Pretjerujete. Jeste li vi udati? Nikako ne stigao da vas pitam. E pa to, jesam li ja udata ili nisam, nema nikakve veze sa obustavom istrage. I evo, odbijam da je obustavim. Zvaću Podguricu i reći im da imam nove indicije i indikacije. Slobodno. Gdje su vam? A da se vi lijepo iskupate, odmorite i nazad svojoj kućici i porodici. Mirko, vjerujete li vi u dubini svoje duše da je sve ovo u redu? Da sve ovo ovako treba da bude? Da svijet ne bi bio bolji da nema Bačića? Zvaću Podgoricu. Čovječe, jesi li svjestan što si učinio? Si ti svjestan što si ti uradio? Jesam! Sve da sačuvam. I porodicu i firmu. Nijesi, Nađa. Nijesi. Sve si im prepuštila. Dozvolila si toj dječuli da nas probuše iznutra. Zato što si pratila moje tragove. Da vidiš gdje sam, s kim sam, šta sam. Umjesto da vodiš računa o poslu, ne o poslu, nego o životu. Ti si vodio računa o životu. Ti si vodio računa o životu. Ona djevojka je umrla zbog tebe. E, ne pominji Linu i ne staj mi na ranu. Lina je tvoja rana. Razumijem. Jesam li ja tvoja rana? Nijesi. Nijesi, ti si moja propast. Sve si ovdje slomila. Života si nam polomila. Ti pričaš o životu, pretuko si Boninijevog čovjeka, a govoriš o čuvanju života licemjeru. No jesam, prebit ću i njega, i njega, i svako ko mi stane na put. Ama neću da sudjelujem u tvojoj smrti, neću da učestvujem u tome. Ako te ne ubije srce, ubit će te Bonini. Pa šta, bit ćeš bogata vudovica, sklopit ćeš pakt s njima. Kako te... Nije sramota tvojih riječi poslije svega. E da ti nije stalo samo do toga. Ne bi ti trpjela ni Linu, ni nikog. Ne bi. Ali je važno biti Bačićka. Imati Bačićev novac. E pa neće više. Poslije ovih riječi neću. I da znaš, samo mi je žao što te nijesam ranije ostavila. Pola ovoga ne bi imao da nije bilo mene. Završio bi upucan sa nekom skupom kurvom. Ne skupom, nego jeftinom, jer ne bi imao para da je plati. Tukla sam se za svaki cent da sačuvam firmu. Zvala te da ti javim da oduzimaju zemlju na Medigovoj glavici, ali tebe nije bilo. Ti si se liječio među njenim nogama. Njenim ili nogama neke druge. Ni stida, ni srama. Nijesi mislio ni o meni, ni o djetetu. Misliš li na Bojanu Bačiću, kakav joj teret stavljaš na leđa? Pregrizi ovo. Hajde. Nadam se da ne foliraš, jer nemaš odgovore na sva ova pitanja. Ali nema više sažaljenja, Savo. Kad prođe ovaj napad, proći će, jer si jak kao bik. Reći ću ti šta ćemo ti i ja učiniti. Thank you.
Valja li što ta kafa? Odlična je. Ljudi, gdje nastado ste vi? Bojana, sprdašli se sa mnom, ne mađete, nisam tražila. Ima samo jedan problem u ovoj školi. Ja ne vidih nijedan. Mora da se uči. Tačno sam znala da fali nešto hoće. Ali tu ti ja stojim na raspolaganju. Memotehnika. Duplo brže učiš nego inače. To sam pokupio neke piglumaca. A ima li nešto što ti ne znaš? A boga mi slabo što ovo ti je svijet za jake i obrazovane. Ostali će izumriti. Čuš ti njega, ja onda odmah hoću da se ukopam, jel? Važno je da si najbolji u svom cehu. Samo najbolje je dovoljno dobro. A ti nikad ne sumnjaš u sebe? Mislim, nemaš ono krize, nedoumice. Slabo kada, evo, probajem. Kako to misliš? Viđi, ja nisam obrazovana, ali znam kako misli. Muvate ođe bezočno na moje oči. Ako me muvaš, zaboravi. Upravo sam izašla iz jedne bolne i teške veze. Tako da mi ne pada na pamet da se upuštam u bilo što. To je zato što si bila slaba. A on još slabiji. A sad ćeš još da mi gledaš u sudbinu i to znaš. Pa, boga mi to, eto, kao što vidiš. Petre, tražila sam te. Tijana? Ovo su nove koleginice, malo se im fakultet pokaziva. Bojana, Miljana, ovo je Dijana. Petar je bio divan i sve nam je objasnio. Jeli? Ne sumnjam. A je li vam rekao da je on moj momak? Mislim, čisto da ne bi bilo neke zabune. Evo, sad se spremao to da nam kaže. Ja vidim, fali mi nešto ovdje. Djevojke, ne interesuju naše interne relacije, pa ta li priča? Rekao vam je da je ovo svijet za jake i obrazovane ljude. A da ima prosjek 9,9? Da. A da je ispuni olimpijsku normu? Vići, nisam ništa pogriješio. Čekaj, ja sam ništa pogriješio. Sljedeći korak je pokazivanje svojih mišića jednoj od vas dvije. Ne brini se, tvoj momak nam uopšte ne treba. Ajmo, Dijana, ajmo. Moraš da upoznaš fakultet da bi ga zavoljelo. Jesam li ti pokvarila šemu? Ajmo. Hvala na kafi UDG Safariju. E, greo te. Djelo vam je sasvim dobro. Samo se tako ronili, bez ikakvog povoda. Ne treba ti nikakav povod za ronjenje. Dobro, priznajem. Nekad sam ronio za pare, ali više ne. Čoveku kao što ste vi, novac ne sme da bude važan. E li tebi važan? Prezirem ga. Komesarka izložbe koja radi za gratis. Zašto razgovaramo tako? Ponižavajućim stvarima kao što je novac u ovakvoj lepoti. Osjećam se kao da je skrenovino. Ajde, Anđelija, ne fraziraj. Nadam se da vam je jasno da vas neću pustiti na miru sve dok ne pristanete da budete frontman moje izložbe. Priznajem, uporna si. Pekla si se na onom suncu čekajući mene. Čekat ću ja tebe, Martine, i ceo život ako treba. Da ću te i dočekati. Nemaš ti života za to. Čekaj mene. Neću da se izgubiš među tim stenama. Dođi. E, ovo nema nikakve veze sa izložbom. Sve ima veze sa izložbom.
frontom. Sisi je tender. Reci, Peroviću. Kad god hoćeš, iđe god hoćeš. Nađi Bojanu. Morate se skloniti neđe. Imaćemo posjetu. Ako me voliš, onda ćeš da uradiš ono što tražim od tebe i nećeš postavljati dodatna pitanja. Je dosta prenemaganja. Šta hoćeš ti? Da budeš deo neke izgubljene generacije? Nesvećeni i ukliti genije. Dajte mi taj mobilni. Što, nemaš tvoj ili nemaš kredit? Ha? Rečeno vam je bez vanja. Čekaj, vrati mi taj telefon. Advokat je izjavio da ga je tukao Savo Bačić, a onda je hitno otputovao. Ma ja ođe i pitam i odgovaram gubiće kod čože. Ne, smije da se zna gde si luta. Ja sam kod tvoje majke. Pa zašto imam da gubim vreme ovdje? Bojana, kreni, Savo je poludio. Boki, Boki, čekaj, Boki. Spušti tu ruku, da ti ne bi slomio. Opajde da vidimo to. Zlo nestali, samo je s godinama veće. Kako si se ti promijenio? Što, jesam bio zao? Da, jesi bio mnogo dobro.